udarna vest ove nedelje je priča koju bismo mogli nazvati Princeza bez zamka. Taman što smo objavili kako velelepno zdanje posjeduje Nemanja Buha u Ostružnici, Katarina Grujić ga je ostavila. U očinjenog sinoćnog nastupa u Leskovcu otkrili smo sve detalje raskida. Ja stižem evo u Leskovac, mi smo prvo krenuli u ABC večeras radim. Jesam, nisam pobegla, mislim pobegla. Otišla sam malo na zasluženi odmor 3-4 dana, malo sam uživala. A ti nekako napravi problem, izvini, kad nešto novino objavio da si negde, a onda nastup je najavljen negde. Ne, možda mi napravi problem jer ja odmah napišem na Facebooku i na Instagramu da večeras nastupam, a u stvari ja i ranije izbacim slike sa svojim nastupima, tako da ljudi znaju. Reci mi, najaktualnija si ličnost trenutno i to je zaista došlo kao grom iz vedra neba, ja i dalje ne verujem u to. Je li istina da si single, da si raskinula da se ne vidu? Da, istina je ovaj... Evo već danima ne prestaje da zvoni telefon, ja više ne znam kako da se odbranim sa ljudima jer sam već mnogo puta rekla da o svom privatnom životu inače ne pričam i nikada nisam htela da pričam. Naravno, znam da sam javna ličnost i da moram ipak nešto da ispoštujem. Ali ovaj, da, istina je, Nemanja i ja nismo zajedno i to bi bilo to. Ne možeš da rasplačeš. Pa, nemoj da plačeš, šta je tu i život ide dalje. Desilo se što se desilo, možda je tako i trebalo. Tek što smo ekskluzivno predstavili velelepni Buhin letnikovac u Ostružnici, u koji je trebalo da se upreseli sa Katarinom, princeza je ostala bez dvorca. Pa ti mene možda zoveš princezom, zato što sam ja princeza od rođenja. Ja sam to već rekla, mene tata napravio da budem princeza, tako da... Ne može to niko drugi da pokvari. Nema veze sa tim nekim pričom, to što svaki dan ova misle. Nije javnost to što tako je uticala, tako da... Da raskinete, znači ono kad kažem princek... Ja sam rekla, ja neću nikada da otkrivam svoje privatne stvari iz života, prosto mislim da za time nema potrebe, pogotovo što Nemanja nije javno ličnost i znam da će to njemu smetati. Ne želim da pričam o tome, jednostavno desilo se što se desilo, mi smo raskinuli i... Izvini, samo moram te pitam, pošto me, izvini, zaista ću biti tih novinara i ovo ću da ostavim, ako te ne pitam, ili nije digao ruku na to? Ne, nikada u životu, ne, Nemanja nije takav i verujem da stvarno to nikada nije se desilo, niti će se desiti bilo kojoj drugoj devojci s njegove strane, tako da jednostavno neke stvari se u našem životu nisu poklopile i to je to jednostavno, ne želim da se pravdam narodu niti bilo kome, tako je kako je, to je moja prijateljstva, malo mi smeta naravno što me zovu non stop, novinari, ja ako sam jednom već rekla, ne moram da ponavljam više 100 puta i voljela bi ja to samo da ljudi mogu da me malo ostave na miru, jer je to normalna stvar, ljudi se razvode, ljudi gube druge osobe, raskidaju, tako da, Bože moj. Znači, definitivno je da je dobro. Popularna pevačica posvetit će se novom albumu i karijeri koja iz dana u dan vrtoglavo napreduje. Što se tiče albuma, moram da kažem da se desilo malo neke stvarčice koje nisu prijatne. Ima da u zamku pola CD ostao. Ne, ja nemam nikak. Ne, moje stvari su sve ko mene kući, nikada nisam ni odnala ništa. Nemoj da me provociraš. Ne, sećam se kad je Nataša Bekvalac trebao da izda prvi album, pa se raskinuo s Georgijevim, a ceo album je ostao kod njega u studiju, onda morala da ide da uzme album. A bio s kim u vezi? Nataša Georgijev, prvi album. Njen prvi album može laži me, laži oko smesa. Ja sam pala s Marsa. Ne znam, ja sam pala s Marsa, veruj mi da ne znam te trače, očigledno me ništa ne interesuje, život to si mene. Ali ti si posao kod njega u studiju, zato ti kažem se. Pa dobro, ne, sve što radim, što se tiče moje karijere, radim isključivo ja. Ko su ti autori? Autori su, da, Amir Handanović jesam. Jesi na Vejvu? Jesam na Vejvu, Damir Handanović je ovaj glavni producent, sve pesme su njegove. Što se tiče tekstova, malo smo šarali, to jer nećemo još otkrivati. Kao što sam rekla, naći će se nove pesme koje su i za bivše ljubavi, i za nove ljubavi koje dolaze. U duhu plemenitih osećanja odlučila je da oprosti trudnoj Ani Nikolić, koja ju je letos navodno zbog celulita nazvala Mandarinom Grujić. Janči, trudna je? Trudna je, Janči. Nećemo je samo zbog toga oprostiti, oprostimo i zbog mnogih stvari u njenom životu, pa nemam ja zašto da se ljutim.